Da li je došao Dede Mraz? Da, evo i Baba Mrazica. A, šta ste dobili od Dede Mraza? Paketić, vrlo lepo. Dobar dan. O, dobar dan i Dede Mrazica. Evo i Dede Mrazica, je došao. Jeste dobro, Dede Mrazica, kako ste? Da, dobro sam, kako ste vi? Dobro, meni je drago što ste uradili, svaka čast. Znači, sad imamo i lepe Dede Mrazice. Da, prelepa ideja. Nama, muškarcima... Maco, čekaj me. Nama, muškarcima, više odgovaraju Dede Mrazice. I vreme nam ide na ruku. Pozdravljamo. I vreme. E, tako je. Jeste doneli sve paketići? Pa, svi paketići su tu, ljudi su se odazvali u velikom broju, što mi stvarno drago je. Svaka čast. Ideja je odlična, bravo. Eto, tako da se nekako zahvalimo našim vernim klijentima. Tačno. Ajde, sad ćemo da snimamo malo. Ajde da vas vidimo kako im dajete. Dobar dan. Halo. U, kao što je gužba. Dođite i vi, dođite. Drži mi samo. Dobar dan. Nije običan, malo je razumem posljednje. Dobar dan. Direktore, dobar dan. Dobrodošli. Svaka čast, bolje vas našli. Imate divnu Deda Mrazicu. Dobrodošli, gospodine Polarović, i dobrodošli meni. Da. Eto, obećala je Deda Mrazica i za nju sam došao. Svaka čast. Našli ste lepu Deda Mrazicu. Ne, ona je Seka Mrazica. Seka Mrazica. Seka Mrazica, tako je. Svaka čast. Odlično, nervoziše. Bravo. Doktorka. Dobro mi. Ajde še jaš, ajde, dobro je. Oni i sredi, oni. Mičo. Deco, deco. Gotovo. Ima, ima, ima. Dobili si. Sve u red. Hvala, ej, čao. Čao.